pored svih tih projekata koje sam dobio tu edukaciju, ja sam dosta čitao knjiga, dosta sam čitao našim uspešnim privrednicima, iako to negde, ajde, s nekima se slažem i sa njihovim putem, s nekima možda i ne, ali to je sad već moje neko lično mišljenje, ali dosta sam učio i radio na sebi. I dan danas radim, i skoro sam završavao na ovaj, dosta mi se ljudi smeju, završam tako neke kurseve oko ofisa i to, to moram, mislim, te napredne neki moj, to nešto sve što nam traži i ako ne slušamo to tržište i ne idemo u stopu sa njim, samo će da nas izgura jednom trenutku.